Dobrodošli u Srbiju. Dobrodošli u Srbiju, zemlju tajnih službi, PIA i DBA, masona i jutri, nama pare nisu problem, jer para ovde nema. Kosovo i Hag, uvek aktuelna tema, šatro demokratija, u modi su afere, svako nešto pametuje, svako nešto sere. Ponekad se zapitam zašto smo se borili kad 5. oktobrom ništa nismo dobili i ništa nije bolje ni sada nego pre. Tajni agenti i službe sudbinu na koje šatru upiramo podove demokratske politike od Evropske unije. Videli smo slike, Kosovo je otišlo, što sledeće se sprema, Sandžak ili Vojvodina, jebena dilema. Stvarno ne možemo nikuda pobeći od smora, kad medijska slika guši kao gasna komora. Svakog dana gledamo kućine i tice, političare, lopove, silikonske pevačice. Nekada su bile kafanske jebačice, sad napunile usta pričom da su svetice. Tu su paparaci da slikaju im bulju, malo jeftine erotike za napašenu rulju. Ako te neko pita, to su fine žene, malo snimale porniće, ali u suštini čeze. Pa nemoj da se pitate što klinke su sponzoruše, kupile fazone od Tine i Karluše. Ako imaš keša i voziš BMW